Ja mislim da ovo za dosta što sam pričao bilo malo, malo onako da kažem teže teme, a sad ću vam odati tajnu, ja ću u svim mojim predavanjima, ovo što govorim, tako malo filovati, malo nešto ozbiljnije i teže, malo nešto lakše. E sad je došlo ono lakše. I ne mora da znači da je bezopasnije ako je lakše. I da je manje štetno po zdravlje. Iznenadit ću se kad vam sada kažem da je to promaja. Ja mislim, govorit ću vam o promaji. A vidjet ćete zašto. Promaja je nešto, znate gdje sve postoji? Samo na jednom jedinom mjestu. Kod nas u Srbiji i nešto malo oko Srbije. Nigde više. To je, znate, ono opasno što nam ukoči vrat, ukoči nam leđa, nešto, se ne osjećamo dobro i kažemo uvek to je promaja. To je ono što, zamislite, kada dolaze kod nas turisti iz zapadnih zemalja uglavnom, oni dobijaju uputstvo kako da se ponašaju kad dođu kod nas. Pored ostalog, u tom uputstvu piše, nemojte slučajno da uđe, ima još nešto drugo, ali ja ću samo ovo da kažem što, o čemu govorim, nemojte slučajno da tamo u Srbiji raspravljate o tome da li postoji promaja ili ne postoji. Promaja postoji, tačka. Namiste, i oni znaju da je to samo kod nas. A da li postoji? Ne postoji. Reći ćete, nemoguće. Stvarno, postoji nešto, ali to nije promaja. Postoji jedno usko zračenje jako vazduha, kao na primjer u kolima kad se otvori prozor i kad se neko oznoji i kad taj vazduh udari, da tako kažem, na taj deo tela, na tu kožu i onda utiče na te mišiće i ligamente da dođe tako do nekih promjena, do malo takvog ukočenja. Inače, ništa drugo. I sad se pitate što sam ja sad od svega ovoga baš počeo da vam govorim o promaji. Iz jednog razloga što mislim da je na jednu stvar često zaboravljamo. A to je provetravanje prostorija gdje živimo. Poverujte mi, a nadam se da ste mi i do sad vjerovali ovo što sam rekao, a sve što vam i govorim, govorim i iz ličnog iskustva i iz stručnog iskustva i stojim iza svega toga, čućete i kasnije, da ću vam možda nešto reći što ne sada mislite drugačije. Provetravanje prostorija je izuzetno nešto važno što mora da se radi svaki dan, dva puta dnevno, najmanje 10 do 15 minuta. Treba da otvorite sva vrata i sve prozore i da se napravi ta promaja. Sklonite se malo, naravno ne morate baš stojati na toj vetrometini, s obzirom da kažete pa ja sam rekao da ne postoji promaja. Ne, sklonite se ipak malo, ali provertite sve. A reći ću vam posle i zašto. Posebno u prostorijama gdje se puši, gdje su mala deca, u prostorijama gdje ima puno električnih uređaja, električnih i elektronskih uređaja, tamo gdje ima sigurnosni alarm u kući, u radnim prostorijama, u dnevnoj sobi i u prostoriji gdje ležeći pun kućne prašine i pun električnog smoga, dima, bakterija i virusa. Znači, to su ti svi naši kućni aparati koji se nalaze evo tu na ovoj slici. Da li znate da postoji smog? Jel tako, znate šta je smog? Ali da li ste nekad čuli za električni smog? E, to je nešto novo
što su oni koji to ispituju dokazali, da svi ovi aparati, ne samo kad rade, posebno kad rade, ali i kad ne rade, kad su na tom, da kažemo, stand by, kao televizor, kada ne radi, samo gori ono crveno, ona lampica na njemu, svi oni oslobađaju taj električni smog. Kompjuter i ostale sve što se nalazi, da ne ređem sada, i taj električni smog je izuzetno opasan. Nije opasan za smrt. Ali, na prvom mjestu može da bude glavobolja. I ljudi imaju glavobolju, ne znaju zbog čega. Tvrdim vam, na ličnom primjeru sam to proverio, kad isključite nešto što treba da se isključi, nema više te glavobolje. Znači, kad god možete, isključite sve aparate koje možete. Konkretno, ja za preko noći automatski odmah isključen televizor potpuno, jer nema ni potrebe da budu uključeni. Sljedeći savjet, govorim vam ono šta treba da izbjegavate, da sačuvamo i da sačuvate zdravlje. Poslušajte me. Izbjegavajte kozmetičke preparate. Posebno farbe za kosu, dezodoranse, razne kreme za telo. Ne znam da li znate, sve što se namaže na kosu, na kožu ili isprska, sve uđe u organizam, baš sve. I to 3 puta brže nego da ste to popili ili pojeli. Onda zamislite kako to izgleda. A zašto vam to govorim? Zato što verovatno nisu mnogi od vas, a ja jesam, pročitali ono što piše sitnim slovima na svim tim pakovanjima tih preparata. I to nije napisano sitnim slovima zato što nema mesta. Ima mesta. Napisano je zato da se ne čita ili da se teže čita. Pa, kad odete kući, uzmite jedan od tih, uzmite lupu, pa ćete vidjeti da najmanje 15 do 30 raznih hemikalija, naziva nekih nepoznatih, čudnih, ima unutra, unutri. Ja sam na dečijoj pasti za zube. Ja sam na dečijem sapunu izbrojao 16. Izbjegavajte, i to je malo jedna čudno, ako vam kažem, izbjegavajte i deterđente za pranje posuđa. Nemojte, molim vas, ja sam uspeo, vam kažem nešto privatno, u mojoj kući da ubedim moju suprugu da to ne radi. Nemojte, molim vas, praviti onu silnu penu tamo gde perete sudove, kao da su ti sudovi bili ne znam ja gde. Pa to je hrana bila tu. Vruća voda će oprati više od 50%, ako ne, i više od 50% onoga što je tu. Samo malo operite ono ostalo. A plus što je naša voda takva za sada, koja ne može da opere taj deterđent. Ima oni koji su ispitivali da desi se po kilogram deterđenta da mi pojedemo za godinu dana. Da li je on zajelo, to ne treba da vam kažem. One razne osveživače za prostoriju i za automobile, nemojte koristiti. Uzmite ako baš neko hoće, imate one te eterična ulja i to je dovoljno. Zatim one preparate za ubijanje klica u vešnice šoljima. Nemojte u vece šoljama i to ili koristite, ili koristite u najmanjoj meri i otvorite da tu provetrite posle. Nemojte ulaziti unutra. Čak nemojte koristiti ni antibakterijske sapune. Pitaćete se zašto. To nije zato zbog istog razloga, zbog ovoga, nego zato što možete da postanete ili alergični na taj antibiotik koji je tu u njima, ili možete kasnije da postanete neosjetljivi, da ne deluje na vas. Znači, nisu
ti antibakterijski sapuni, ima drugih načina gde može da se unište klice sa ruku, ne mora da to bude sapun. I predlažena. Eto, probajte malo radi ovaj vežbe. Da uvek gledate na svemu onome što kupujete. Da pogledate i pakovanje, kolika je težina. I da pogledate ovaj datum kada ističe rok trajanja, sastav, težinu, sadržaj, koji su aditivi i sve ostalo. A zašto vam ovo napominjem i zašto bi to radili? Evo sad ću da vam pokažem nešto što će vas sigurno iznenaditi i vidjet ćete koliko sam u pravu. Pokazat ću vam nešto što garantujem, ako je neko od vas, evo ovde koji me sluša, to primetio i zna, neka odmah kaže. Da li ste ovo primetili na pastama za zube? Vide, Atila, mogu i naprijed i nazad, jel? Evo, pogledajte. Da li ste primetili na svakoj pasti za zube? Postoji jedna od tih štravki. Ja do skoro, stvarno sam mislio da je to kako oni štampaju, znate, pošto je to u boji, pa to imaju neka boja da oni isprobaju štamp. Plavi kod, da su prirodne materije plus lekovi. Crveni kod, prirodne materije plus hemikalije. Crni kod, samo hemikalije. I nisu slučajno ove paste za zube koje imaju ovaj crni kod najjeftinije. Ali i to da vam kažem. Ako gledate pastu za zube i četkicu, šta mislite šta je važnije? Za pranje zuba. Naravno, četkica. Četkica, tako da baš ko nema, ne morate kupovati one najskuplje paste za zube, četkica je važnija. I to meka. I da vas malo podsjetim, da. Kad god možete, koristite kući u domaćinstvu prirodne preparate kao zamenu za one industrijske. Većinu možete da kupite ili da napravite sami. U svakom domaćinstvu postoje bar četiri stvari koje na razne načine mogu da zamene sve druge proizvode i potpuno su bezopasne i jeftine. Evo koje su to. Sirće, soda bikarbona, so, domaći sapun. Kašljini, koja to kuće nema, svi to imamo. Domaći sapun, oni koji ne znaju, neka se podsete i pravite svoj domaći sapun. Sad, ne, da ja vam kažem, ja stvarno ja kuvam sapun i mi koristimo domaći sapun. Zašto ne bi mogli vi? I sada, opet ću vam nešto kazati, možda ću vas i tu malo iznenaditi. Govorio bih vam nešto o plastici. Pretpostavljam da znate da ni jedna plastika, ama baš ni jedna, nije toliko dobra za korišćenje u domaćinstvu kao što su drvo, staklo, keramika i papir. Ali da li znate da postoje vrlo opasne plastike i one koje su manje opasne ili one koje smeju da se koriste samo jedan jedini put. I odmah da vam kažem, jeste vrlo praktično kiseliti kupus u onim velikim plastičnim džakovima, ali molim vas, nemojte to više nikada raditi.
Naravno, da kad, evo sad ajde to je kao primer, kad pojedemo taj kupus, nećemo mi odmah sutradan da nas se nešto desi. Ali vremenom, te materije štetne iz te plastike koje izvuče ta hrana koja je tu, ona ulazi u naš organizam i taloži se, ne izbacuje se i naravno, kad se nataloži onoliko koliko je već štetno, tog momenta se dešava. I to je jedan od primjera, a ima i drugih. Kad kažu, pa kako neko nije, nikad nije bio bolestan, zdrav je bio, odjedan put umro. Ko zna šta je sve on radio, koje greške pravio, a ovo je jedna od tih, pa mu se na kraju to desio. Pogledajte. To su sve te plastike koje mi koristimo. I kako da znate koja je dobra, koja nije, posebno ako do sada niste obraćali pažnju. Evo vidite. To je sve ono što na tim plastikama piše. Ti koji proizvode, oni to moraju da urade. Ali oni nisu krivi što mi to ne znamo. I šta mislite sada? Koja je dobra? Koje su bolje? Ne dobre, nijedna nije dobra. Gledajte. Evo ga. Sklanjamo one koje ne valjaju. Pogledajte koliko je ostalo. Eventualno još i ova. Donekle. Samo ove. A posebno ovo zapamtite. E, Atila, hvala ti što si mi rekao. Ovo. Taj zapamtite i uvek taj gledate. Gledajte. Ako on je, ako je oznaka na toj plastici, ta plastika je 100%, a ta plastika je bezopasna i ta može da se koristi. I ovaj ovde. Šta produžava? Sad sam pokazao šta nam skraćuje život. A šta ga produžava? Napisano je puno knjiga i dan danas se štampaju kako da živite duže, da kako da, šta znam, da ne pričam šta sve koje teme, ali nema tu velike mudrosti. I ne treba tu, ne znam ja šta, izmišljati. To je vrlo jednostavno. Hraniti se raznovrsno i zdravo. Baviti se odgovarajućom fizičkom aktivnošću, dovoljno se odmarati, dovoljno sna je jako važno, održavati ličnu higijenu, ne preterivati ni u čemu. Ni u radu, ni u odmoru, ni u jelu, ni u piću, ni u gomilanju novca, ni u razbacivanju, biti što češće u prirodi, obavezno ko može, ali svako mislim da može bar ne znam koliko dana, nek štedi preko cele godine, godišnji odmor je jako važan. Jako je važno promeniti sve ono što kako živimo celu tu godinu, da tih 7-10 dana koliko ko može provedemo na sasvim drugi način. Brinite o svome zdravlju. Idite na redovne lekarske kontrole. I umereno koristite lekove. I to samo onda kada je to stvarno potrebno. A o lekovima ću vam posebno govoriti sutradan. Imajte neki hobi, nečim se bavite. Družite se sa porodicom i ono što isto jako važno, družite se sa sebi sličnim ljudima. Gde imate ista interesovanja, iste teme. Pomagajte, ali ja uvek to i kažem, pomagajte onima koji su zaslužili. Učite stalno
i stičite nova znanja o zdravlju i njegovom očuvanju, a evo sada mogu da vas pohvalim. Vi sad baš to radite. Vi slušate ovo predavanje koje je ovo što sam kazao. Verujem da se slažete sa mnom, da ste puno novih stvari čuli, koje do juče o kojima niste razmišljali. Je li tako? Znači, vredi to slušati. Smejte se kad god je nešto smešno i kada imate razloga. Plačite kada treba da plačete. Nemojte dugo, ali slobodno zaplačite. I nemojte brinuti tuđu brigu. Nemojte ugovarati, nemojte zavideti, nemojte mrzeti. Razumite da smo svi različiti. Nemojte prema sebi meriti da svako mora da bude takav. Prihvatite i razumite one koji su drugačiji, oni koji su na neki način hendikepirani. Sad bih vam nešto rekao o fizičkoj aktivnosti. Verujte, stvarno ta fizička aktivnost, ali ona zdrava fizička aktivnost je izuzetno važna. Oni koji su mene videli, sad kako ja brzo hodam, sad već mi ništa ne zameraju, ali u početku su mislili da mi nešto fali ili su me uvek pitali, doktore, gde to vi žurite? Jer ja stvarno to radim. Evo, i pre, danas sam to obavio, pre ovoga sam išao i obišao kod ovoga. Fizička aktivnost, a reći ću vam koja, zdrava fizička aktivnost je neophodna za održavanje zdravog načina života. Moramo se kretati. Čovjek je stvoren da se kreće. Postoji u medicini jedna situacija da kad neko stariji, gde se češće desi, polomi kuk i legne u krevet. I često se posle toga to loše završava. Ne zato što je polomio kuk, nego zato što je ležao. Ja sad mogu slobodno da kažem da sve ove naše drage i poštovane goste koji su ovdje u prvim redovima, skoro sve koje poznajem, sve vidim da su aktivni. Oni koji su u mom komšiluku, ja ih vidim da su na ulici stalno nešto rade, čiste, napolju, skupljaju sve, kreću se. Jer oni znaju da to stvarno ima efekta, a oni evo i dokazuju. Najbolje da bude 30 do 45 minuta posle jela. Znači, posle ručka, obavezno, nemojte da vas grize savest, jer sećam se da sam negde čitao kako ne treba odmah posle jela jesti. Sjetite se šta je naš narod rekao ranije. Svako jelo kune svoje telo, neka legne da se malo slegne. Znači, oni su bili vrlo mudri i pametni. Posle obroka, lepo se odmorite i onda, posle 45 minuta krenite, jer to je vrijeme kada šećer u krvi se najviše raste, pa će biti korisno i oni koji su skloni da dobiju šećernu bolest i onima koji nisu. Ta fizička aktivnost treba da bude intenzivna. Ja kad idem tako vidim neko da se šeta laganim hodom. To je korisno jer su na svežem vazduhu. Ali za ovu fizičku aktivnost o kojoj ja vama govorim, lagani hod ne znači ništa. Čak to sam se iznenadio pošto ja dobijam svakoga dana najnovije zaključke iz raznih institucija u celome svetu, čak zamislite, naučnici su utvrdili, što je meni lično, a vama isto još i više, čudno da lagani hod šteti organizmu. Ne mogu, to stvarno vam priznajem da ne mogu da verujem, da ipak je bolje i lagano šetati nego samo ležati, ali naučnici su evo to utvrdili i tako napisali. Naravno da ta fizička aktivnost treba da bude prilagođena zdravstvenom stanju, godinama života, neće neko od 80-85 godina da ide brzim hodom, ne znam ne. To znači sve prema sebi treba odrediti. Šta će to biti? To može da bude šta kome odgovara. To može da bude jedna šetnja,
Može da bude vožnja bicikla, može da bude rad u bašti, plivanje, neka druge aktivnosti, šta kome odgovara. I sada može stvarno neko od vas da me pita, što bi bilo sasvim logično, pa dobro, sa doktore, vi nama pričate o fizičkoj aktivnosti, da vi pričate tamo u Beogradu, gde u kući gde ima 100 stanara, ne desi se jedan da iziđe da očisti sneg, nego moraju da ih kažnjavaju što to nisu uradili, pričate nama koji smo na selu, koji stalno radimo. E, u tome je stvar, što ovo što to, te poljoprivredne aktivnosti, to nisu zdrave fizičke aktivnosti. To su teški poslovi, to su sezonski poslovi, odvijaju se u neprikladnim uslovima, vrućina, prašina, buka, nepravilan položaj tela, tako da kažem, oni nisu, ne spadaju u ovo. Znači, ti koji to rade, neka nađu vremena i za ovo drugo. E, sada smo došli do nečega što će vas, verujem, interesovati, a to je, šta ja znam, jetre ili nešto tako, nego ću pokušati da vam dam neke savete šta da radite. Ne da postavljate dijagnozu, ali šta da uradite da ako nešto primetite kod sebe ili kod drugog, reagujete na pravo vreme. Jer, verujte, bolest može da dođe nenajavljena, ali ona uvek daje znake. Samo mi te znake ili ne znamo, ili ne umemo da primetimo, da zapazimo. Nekad su oni diskretni, teško ih je primetiti, ali nekad su stvarno toliko očigledni i ljudi to izgleda ne znaju. E, sad ću vam reći ono najvažnije što mislim da je važno da znate. Svaka tegoba ili simptom ili znak koji se pojavi naglo, kako bi se reklo, iz čista mira, već neka vam kaže, a ovo nešto nije dobro. Svaka tegoba koja traje duže od 10 do 14 dana, neka je to nešto obično, neka je to samo kašalj, neki blag kašalj, neka je to promuklost, neka je to neka mučnina, neka je to poremećaj sluha, neka je to poremećaj vida, neznatno povišena temperatura, neki tupi bol u nekom predelu tela, laka vrtoglavica, bez obzira, znači ništa ozbiljno, ali ako to traje 10 do 14 dana, idite na pregled, idite kod lekara. Sad ću vam kazati u jednom, kako da kažem, zajedničkom delu, ako ovo neko od vas ima, ili bilo jedno od ovih, 100% može da se kaže koja je bolest. Ako neko odjedanput počne često da mokri, iz čista mira, i danju i noću, pije vodu i mokri. Misli da je to možda zbog vode. A pije vodu zato što je jako žedan. Popije vodu, žeđ ne prestaje. I onda još uvijek, i skoro da je obavezno tako, piju zasleđeni neki sok. Onda napravi još gore. Evo sad sam se setio, brzo da vam kažem, kad su mi doveli, jedan kolega mi je doveo jednoga dečaka, jednoga dana u savjetovalište, i ja pitam tu kolegu, šta je bilo? Pa kaže, ja, kaže, prolazim tamo kroz centar Bečej, ja vidim tog dečka koga poznajem, sedi pored žutog bunara. Pa ja ga pitam, šta ti tu radiš, nisi u školi? Pa kaže, ne znam šta je da radim. I ja, kaže, sad popijem vodu
Pođem, kaže, u školu, ja ponovo žedan. Vratim se, ponovo popijem vodu, ponovo ode malo, opet sam žedan. I kaže, ne znam šta da radim, se ni pored bunari, stavno pijem vodu. Naravno, to je bila jedna ozbiljna bolest koju ćete vidjeti na kraju. Znači, suvoća usta. Isto tako, samo običan umor i pospanost koja traje jedno duže vreme, pa kaže se i rane koje teže zarastaju, ali ja sam utvrdio da to nije tako često, ili miris na jabuke, na sveže jabuke, što isto tako nije često, to su znaci za šećernu bolest. I sad odmah da vam kažem nešto što ću vam kazati te kasnije kad dođe možda za vas najlepši deo i najinteresantniji, kad budete dobijali ove divne, lepe i vredne poklone, nemojte da se iznenadite što ćete dobiti aparate za merenje šećera u krvi. I da kažete šta će to meni kad ja nemam šećernu bolest. Budite srećni što ćete ih dobiti. Jer ko otkrije šećernu bolest na vreme, taj neće ni jedan jedini dan kraće živjeti nego da je nema i neće dobiti komplikacije koje može da dobije. Jer verujte, često se desi, kad se otkrije šećerna bolest u ambulanti, ona je otkrivena, ali ona traje već dugo. Možda nekad i 10 godina. Znači, nemojte da mislite kad je nekom otkrivena šećerna bolest, dobro je, sad mi je otkrivena. Ne, ne, ona je postojala još odavno. I šta da radite s ovim aparatima? Ovo si mi rekao da ne uradim. Dobro, jedan put. Kad vam bude govorio o lečenju, kazat ću vam nemojte da lečite druge. Ali sad vam kažem, kad budete dobili ove aparate, merite šećer drugima. Nećete vi se praviti doktori ili medicinske sestre, ali merite. I to kada? Taj kome hoćete da izmerite. I sebi kad budete merili. Nek bude posle obroka. Naprimjer, najbolje jedan ručak, koji je onako ozbiljan ručak, dobro možete slobodno da jedete. Tada možete da jedete beli hleb, protiv koga ja sam potpuno. Uzmite nešto slatko i kad prođe jedan sat, onda izmerite šećer sa tim aparatom. Ako je veći od 8, odmah idite kod lekara i tražite da vam se ispita, to tako da kažem, šećer, pod opterećenje. I ako to tako bude, to je pravi moment kada će vam se otkriti šećerna bolest. I spasili ste. Neću ja sad da kažem da oni koji imaju šećernu bolest, da su oni, šta ja znam, osuđeni na nešto. Ne. Šećerna bolest za nekoga je čak i nagrada, jer će ga naterati da živi potpuno dobrim i pravilnim načinom života. I ishrana šećerne bolesti nije dijeta, kako se to govori. Nije to dijeta. To je najbolji način, najbolja, najpravilnija ishrana koja treba. Svaka promjena boje stolice. Ako je boja stolice crna, ja, kad mi pacijenti tako dođu i kaže šta mislite, pa pijete kafu? Pa da, pa kaže pijem ja kafu, pa sam već mi je stolica crna, ne znam od kada davno, pa kaže mislila sam da je zbog toga. Ne, ne, stolica nikad neće biti crna od kafe. Stolica je crna od nečeg crvenog, a to je krv. Znači, crna stolica, obavezno kod lekara. Bela stolica, odmah kod lekara. Ako je stolica u vidu olovke, tanka, i to ne mora uvijek da znači da je opasno, ali treba da se ispita zašto. Kod muškaraca, ako počinju teže da mokre, ako se taj mlaz prekida, ako je dvostruki mlaz ili imaju potpuni iznenadni zastoj mokraće, isto obavezno odmah da se vidi šta je to. Zatim,
Ako se desi da primetite, jer de, obično taj kod koga je to, taj neće to primetiti, ali ako vi primetite da je odjedan put neko počeo psihički da se menja, da je počeo nekako da bude neraspoložen, da mu je sve oko njega nekako kritikuje, nije zadovoljan sa time, apatičan je, bezvoljan, ne može da se koncentriše, spava loše, stalno osjeća neku krivicu i stalno misli da je za nešto kriv, pomišlja ili pominje samoubistvo. Kaže, ma da, šta ću da budem na ovome svetu, vidite da ne radim ovo, ne radim ono dobro, najbolje da odem. Pazite, shvatite, to je ozbiljna stvar, to je početak depresije i ako taj ne ode kod lekara, to će se produbljivati i može da se desi na kraju da uradi ono što je rekao. Znači, i tada je to, možete nekome spasti život. I sad da vam kažem za temperaturu. Molim vas, zapamtite. Temperatura, telesna temperatura do 38,5 se ne snižava. Kad vam budem kasnije govorio nešto drugo, onda ću vam to reći i zašto. Znači, nemojte snižavati temperaturu kod odraslih do, dokle ne bude viša od 38,5, a kod dece je čak i više može da se dozvoli, pa ne snižavati. Koleginica to zna bolje od mene. Ako stalno raste, onda je virusna upala, znači virus, neko virusno oborenje. Ako raste pa pada, pa ovako ide, onda je bakterijska. Zatim, svaki čvor u dojci, žena ako napipa, odmah da se javi, da se ispita šta je. I da vam nešto kažem, da, isto tako ako postoji iscedak iz bradavice kod onih žena koje ne doje. Jer se to posumnja da je rak dojke. Ali i vi muškarci, da znate, rak dojke može da dobije i muškarac. Nemojte da mislite da samo može kod žena. Ređe, ali može. Čak ja znam jednu osobu, ta vam posla, kad bi sad rekao koju vi svi znate, koja mi je baš tako jedan puta kad smo razgovarali, kaže, zamisli, kaže, molim te šta sam dobio. I sada. Naravno i o ovome mogu bi da vam pričam jako puno. I vidim da vas interesuje. Ali sada ću vam namerno pokazati nešto. Da, ovo ne treba da stoji ovdje, pošto ne pričam o tome. Treba ti li da me podsjetiš? Sada ću vam nešto pokazati iz jednog vrlo ozbiljnog razloga što mi se desilo nekoliko puta. Nekoliko puta ovdje u Petrovom selu da su se ljudi kasno javili. A mogli su da se jave na vreme. Verujte mi, ovakvu sliku sam video tu pre jednu godinu dana, ama istu ovakvu kao da je slikano kod te osobe. Pogledajte, kada je tako nešto, kada ima izreckane ivice, kada je veće od 6 mm, ne boli, kada u sebi ima, vidite koliko različitih boja i liči kao geografska karta. Ne šalite se. Odmah kod lekara na pregled i to najbolje kod dvojice. I kod lekara onoga za kožno, dermatovenerologa i kod lekara plastičnog hirurga. Nek pogledaju, jer to, ovo što vidite ovdje, to je jedan od najopasnijih karcinoma, raka, kože, od koga se umire. Čak može da se desi, ne daj Bože, da neko ima
pa da duže traje kod njega i počne da beli. I taj, zamislite, to, eto, to samo vam govorim koliko je to sve opasno i koliko je medicina ozbiljna stvar. Znači, neko ima ovo jedno vreme i počne da beli, da nestaje. O, on kaže, fino, znači ovo što imam prolazi. A to nije. To je znak da je taj krenuo odatle, otišao u celo telo. Znači, ne šalite se kad vidite ovako nešto, odmah kod lekara. Ja priznajem, samo ovo jedno jedino što ste videli je štetno dejstvo sunca. I ako znate i ovo zapamtite što sam pokazao, neće biti problema. Ali zato sunce ima 50 drugih stvari pozitivnih i korisnih za čovjeka. I zato ne treba izbjegavati sunce ili treba se štititi na određen način. Nemam sad vremena i o tome da vam govorim. Samo zbog ovog jednog slučaja da bežimo od sunca. Sad bih vam rekao o bolu. I to o bolu u grudima. Evo, jedan mali, kako da vam kažem, da ne potrebno neko drugo što se. Kad vas boli tu negde u grudima. I možete tačno da pokažete gde. Naprimjer, tu vas negde boli. Ili tu vas boli. Jednim prstom. To nije ništa. Nemojte uopšte da se brinete. A kad vas boli tu u grudima, ovako, da možete rukom da pokažete, onda je ozbiljno. I ne samo to. Taj bol o kome vam sad govorim, on nikad ne ide sam. To je karakteristično za njega. Nikad ne ide sam. Uvijek ide još sa nečim. Ide sa znojenjem, ide sa malaksalošću, ide često sa ubrzanim i nepravilnim radom srca, širi se u vrat, kreće se, širi se u vrat, u rame, u ruke i u prste. A sam bol, on je karakterističan. To je u vidu žarenja, paljenja, kažu pacijenti, kao da mi neko pali vatru na grudima. Znači, to morate ozbiljno da shvatite, da se javite lekaru i morate stići za 2 sata najkasnije. Ako se stigne do 2 sata, 100% ta osoba je spašena. Sad skoro sam baš čuo jednu situaciju. Pazite, ovo sad što sam vam rekao, to su znaci za infarkt srca. Ali pre toga, uvek isto bolest daje opomenu, kao što sam rekao. I ovo se dešava često za vreme rada, ali se dešava i u miru. Ako neko za vreme rada odjedan put oseti neku nelagodu, neku malaksalost i jedan blagi bol tu, tako, u tom predelu i brzo prođe, ne sme to da zaboravi, posebno ako se i pojavi još jedan puta. To je ono prvo, ona prva opomena koju, ako taj previdi, kasnije dolazi do onog malopre što sam vam rekao. Što je interesantno ili loše interesantno, kod žena to može da bude vrlo drugačije, a opet da bude infarkt. I koliko je taj infarkt opasna stvar? Može da bude bol u želucu. Da ne bude tu, da boli želudac, a da bude infarkt. Zato kažem vam, pazite na ovo što sam kazao, ako dođe do bilo kakvog bola. Sada bi vam, opa, mi smo blizu kraja. Sada bi vam nešto rekao samo još o krvi. Zapamtite. Kod svake pojave krvi, u bilo kojoj količini, bilo gde, mora da se ispita uzrok. Krv nije zato da bude napolju, krv je zato da bude u krvnim sudovima.
žene posebno treba da paze ako dođe to promene u one mlađe žene u menstrualnom tom ciklusu, a kod onih žena kod kojih je to krvarenje u menopauzi prestalo, ako slučajno dobiju nešto što kao izgleda da je menstruacija, obavezno da se jave na pregled. Jer to nije menstruacija, to može biti nešto sasvim ozbiljno. I maltene trebalo bi jedno celo predavanje sa prikazom da se kaže i da se pokaže. Svaka žena od 18 godina pa do kraja svoga života mora da nauči samo pregled dojke. Kako se pravilno radi. Nije važno samo uraditi. Jer ako ne urediš kako valja, nećeš naći. Znači, samo pregled dojke pravilno kako se radi, obavezno jedan puta mesečno i onda, ako nešto primeti, da ide na kontrolu. I sada, da ostajem pri onome da ovo što od mene sada ste čuli i što ćete čuti, garantujem da niste do sad čuli, ni ćete još od nekoga čuti. Zato smo tu i ja vam se zato zahvaljujem što ste došli i što mi verujete. Evo šta ću da vam kažem. Kada se neko razboli, naravno, treba da ide kod lekara na pregled i onda preduzme ono što treba. Ako je bolest ozbiljnija, nemojte se ustručavati da konsultujete još jednog lekara koji je bolji stručnjak i ima više iskustva od onog prvog. I ako se radi o vrlo teškom oboljenju, ako predstoji neka teška hiruška i ozbiljna hiruška operacija ili nešto drugo, konsultujte i trećeg. Ja ne mogu da kažem da neće biti lekara i da nema među lekarima sujetnih kao što ima sujetnih ljudi među svima nama, ali ovde se radi o vašem životu i vi me poslušajte, uradite kako sam vam rekao. Kada čujete ta dva ili tri mišljenja koja ne moraju biti ista i često nisu ista, jer i mi smo ljudi i mi smo na različitim fakultetima studirali i različite iskustva imamo, nemojte to da vas buni, onda lepo sedite u krugu svoje familije, uže porodice, rodbine, prijatelja, proanalizirajte sve to što ste čuli i poslušajte jednog i donesite odluku takvu da stojite iza toga. Ja ne znam šta sad da radim, sem da vam se ovako zahvalim, ne što ste me samo slušali, nego način na koji ste me slušali, to ja odavde lepo vidim. I ne zbog toga, nego zato što smo stvarno tako hteli, sad ćete dobiti vrlo lepe i vredne poklone, ko bude srećan da ga izgubu. Ali dođite i sutra, jer sam malo bio lukav. Za sutra sam ostavio još vrednije, još više poklona. Hvala organizacije, onim ljudima koji su doprineli da evo večeras dočekamo ovakav dan i da čujemo ovakvo predanje koje ste održali ovde, a koje mora se visoko ceniti i poštovati. Slobodno smem da kažem da sam ovde u selu, kako sam došao da primim dužnost, tako evo i živim u tom selu i neću ni otići iz ovog sela. Želim tu da budem sahranjen sa tim dobrim svetom, dobrim ljudima, nepodeljenim ljudima ni po boji, ni po jeziku, ni po životu. Mi smo svi ovde jedinstveni. Ovo je selo za primer i radno, i učtivo, i dostojanstveno, jer svi njeni stanovnici su tako živeli.
E sad, nove prilike koje dolaze i ovi ljudi koji se doseljavaju, oni će pokazati i svoju kulturu i svoju vrednost. Zato osjećam imperativnu dužnost, gospodin doktore, da kao eto i danas stariji član ovoga sela, zahvalim se vama, jer ovako predavanje moram ograničiti vreme, nisam čuo kako sam tu, a i prati malo šta se dešava danas u svetu, retko je ovako čoveka, doktora, sa visokom spremom lekarskom ovako nastupa i iz čiste ljubavi i čistog srca želi nama to da saopšti što smo danas čuli, a i podaj Bože da to praktikujemo u životu i tu je onda prava milost Božija, jer ja slušajući sve ovo smatram da nam je to opomena i pozdrav sa neba, jer nam to u ovom životu svima, dragi moji, treba. Doktore, dragi, želim i zahvaljujem od srca. Mislim da delim mišljenje svih ovdje prisutnih, jer znam i kad ste bili ovdje lekar opšte prakse, dok niste otišli na svoju specijalizaciju, da ste uvijek davali sve od sebe, da od dece zaključio sa najstarijim čovjekom ovdje, pokažete tu medicinsku, lekarsku etiku i da je primenite prema svima jednako. Toga radi, to me i goni da ovdje uvijek i svugde gdje sam kažem o ljudima koji žive ovdje u Petrovom selu, a i vi ste naš ovdje stanovnik i želim da to tako bude uvijek. Žao mi je što neću sutra moći biti na ovom produženom predavanju, jer bit ću na drugoj dužnosti obavezi, iako se eto godine prevaljuju, ali moram da budem aktivan, jer u selu je ovdje sve aktivno i dobro. Zahvaljujem svim ljudima. Zahvaljujem svim ljudima i onim koji su u upravnim delovima našeg sela ili u aktivizaciji poljoprivredne proizvodnje, rada. Sve ovdje što se dešava, dragi moji, na radost oni koji prate događaje. Ostanimo takvi. Znajmo i koristimo onu prošlost koju smo proživjeli. Poredimo vreme i proizvodnju svih vidova ovdje u našem selu koju smo doživljavali i radovali se time, a danas se nešto malo to utišava. Ne gledajmo na to, pobedimo svako delo koje nas ne krasi i koje ne donosi dobre rezultate svima nama. U to ime zahvaljujem sve aktiviste ovoga sela koji žele dobro. Radimo, stvarajmo, činimo dobro i Bog će nam, kako je rekao čuveni pesnik, sve što nama treba, neka dobijemo s neba. Hvala doktore, živjeli! Šta da kažem posle ovoga što sam čuo. Ja ću vas samo podsjetiti na jednu grčku misao koju je jedan grčki mudrac rekao. Lepo je biti hvaljen od onoga koji je hvaljen. Nem igen van, mit mondani, engedjék meg, hogy a doktor úrnak mindannyiunk nevébe köszönetet mondjak, a helyi közösség is, a saját magam nevébe is, mindannyiunk nevébe is, szeretettel várjuk Önöket holnap is az előadás folytatására. Nakon ovog govora o teško je bilo šta drugo reći, dozvolite mi da se u ime mesne zajednice i svi u nas ovdje zahvalim doktoru na ovom predivnom i interesantnom predavanju. I da vam kažem da od sveg srca želim da doživite stotu. Ne treba, nadam
A pošto iza svakog uspešnog muškarca stoji jedna jaka i strpljiva žena, ja želim da se zahvalim u ime svih nas i Olgici što je podržala doktora da bi on, tako je, da bi on mogao da održi ovo predivno predavanje. Izvlačenje brojeva će slediti. Prvi donator je apoteka Doma zdravlja i četiri prva broja će dobiti četiri čajeva. Zalam Ljucertarnog donaciju je krvetkezik, ni tejat fokopni, ni muštan kiluzot sam. A belépő jegyet nézzék meg, és azon vannak a számok. Ulaznice, pogledajte, tamo su brojevi. Sad dok malo čekate, dozvolite u sebi da se malo pohvalim i ja. Ovaj znak koji vidite, to sam ja izmislio. Prvi broj je 213, kica s Tizenharom. 239, kica s Harminski Lenz. 284, kica s Njocvan Nej. 341, Harom sa Znajdvenejt. Kika je on igen. Eto ti. 341. To je to. Čaj, jedan čaj. Dvesta trinaest, isto jedan čar. Dvesta trinaest devet. I koji broj je ostalo? 284, kica z njom tva ne ideš. Apoteka Doma zdravlja, jedan glukometar isto poklanja, a broj je cukormiru kisulike, harum sa shetveni 374, harum sa shetveni je cukormiru kisulike. Sljedeća donatorka, privatna lekarska ordinacija Rastimo, doktor Mara Šarčev. Mara Šarčev, doktornu neko mokarendelő lehet menni prizna. 147. Sazna i ven hit. Sljedeći donator je privatna lekarska ordinacija Pronata, dr. Apić Zora. 238, kica s Horvins njoc. Apić Zora, dr. Mönjel, je vižgala. Ne idu njaz. Dobro, ima ženu.
Sljedeći donator je privatna lekarska ordinacija dr. Tisa Travica Kojadinović. A broj je 434. 234 Kertusas Hormins Nid. Sljedeći donator je apoteka Tripos je donirao. Harum Cukormiru Kisilika, Pipovski Ljucetarbol, 75, 75, broj 75, 75. Sljedeći broj je 206 Kaktusas Hot. 206 Kaktusas Hot. I treći broj je 145 saznaj venut. 145 saznaj venut. Nema? Sljedeći donator je apoteka Apollo. Prvi broj što izvučemo dobije vagu, jednu jako lijepu vagu. 252, Kertusas Ötven Kertu. 252, Kertusas Ötven Kertu. I dva glukometra sad, prvi broj je... Ova vaga meri i mast u krvi, ne samo težinu. Isto donator apoteka Apollo. 249 Kertusas Nejven Kilenc. 249 Kertusas Nejven Kilenc. Još jedan rukometar nam je ostalo, isto donira apoteka Apollo. Sad ću reći. 172, Sas Hetven Kerti. 172. Thank you.
E pa ovim je sada sve završeno. Ako želite da čujete... Hvala Bogu milostivom. Kod nas nikome nisu potrebni ovi merači, ali da znate da će svako kome je potrebno u prostorijama crkvene opštine i u manastiru moći uvek da dođe da proveri nivo šećera u krvi.